Minecraft, ali ne smem da dodirnem zelenu boju. Cilj ovog challenge-a je da pronađem dajmonde. Ovo drvo je brown, iako ima nešto zelenkasto u sebi, to nećemo računati, treba nam voda. Naravno, kao i na svakom početku, pravimo crafting table i pravimo boat. Mi se treba da nađemo bilo kakav biom koji ima dosta cobblestone, gde ćemo mi zapravo moći da stojimo zato što je ovo malo previše teško. Mislim da je ovo okej za sada. Napravit ćemo jednu lopaticu za sada, čisto da bi nam bilo malo lakše da uzmemo ovaj pesak koji će nam trebati definitivno za hodanje. Uzet ćemo još malo drva, ne smemo razviti cijelo drvo zato što će nam liši pasti na glavu i ako nam sapling padne u ruku, mi ćemo izgubiti ovaj challenge. Uspjeli smo. Mislim, živela jedna 18 verzija, ovo zaista jeste prelepo, ali ima previše zelene stvari, tako da će nam biti jako teško u ovom biomu da nađemo bilo šta. Mislim da je najlakši način da siđemo dole da zapravo samo uradimo ovo. Pišite mi u komentarima koju boju sledeću da probam i subscribeujte se na kanal za još ovakvih klipova.